svi stadioni u Srbiji koji se grade, a moram da napomenem da i pretpostavka samo predsednika Vučića, odnosno njegova ocena jeste da Kragujevac ima upravo najbolji mogući projekat, najlepše stadione u čitavoj Srbiji. To se grade su u nekom kontinuitetu. Mi sada žurimo da obezbedimo građevinsku dozvolu, konačno smo za razliku od većine drugih gradova spremni, odnosno na pragu da rešimo potpuno, da očistimo papire i da građevinsku dozvolu dobijemo, da bismo što pre izgurali da čekaj krene. Ja smatram da je moguće da se to desi u ovoj godini, čak ne smem ni da kažem koliko se nadam brzo to da može da se desi.